E pa sjajno, sad smo u programu, snimamo, pravimo MP4 fajl. Hteo bih da ti se zahvalim što si došao u ovu moju emisiju. Emisija je zamišljena tako da intervjuišem sve slemere iz regiona, iz Hrvatske, prvenstveno ex-EU, znači zemlje bivše Jugoslavije. Prvenstveno znači Hrvatska, Slovenija, Makedonija, dakle zemlje za koje pouzdano znam da imaju razvijenu slam scenu. Malo imam problem, da. Malo imam problem što se tiče Bosne i Hercegovine i Crne Gore, jer tamo izgleda ne postoji slam, nema ništa. Na veliku žalost, još tamo nisam pronašao ljude s kojima bi mogao da se povežem. Ali što se tiče Slovenije i Hrvatske, zaista imate visoko razvijenu scenu i imate puno organizacija koje se time bave. Pa eto da te predstavim. Kristijan Koželj živi u Celju, 84. godište, radi u gradskoj knjižnici Celje. Bavi se pozorištem i književnošću. Postavio je puno pozorišnih predstava, da ih sad ne nabrajamo. Kao književnik učestvovao si na brojnim festivalima u Sloveniji i inostranstvu. Poezije i eseje objavljivao si u brojnim časopisima, kao što su Poezi, Slud, Literatura, Sodobnost, Poetikon i tako dalje i tako bliže. I ono što je bitno, bio si drugoplasiran i uspeo sam da prevedem ovaj slovenački izraz, pošto kad si poslao onaj prevod biografije na hrvatskom, ostaje neki slovenački izraz, ali uspeo sam da ga prevedem. Bio si drugi drugoplasirani na slem prvenstvu Slovenije 2016. godine, što je onako ipak veliki zahvat, veliki uspeh. Dobitnik si nagrade Mentorija Feferon za društveno-kritičku pesmu i nagrade časopisa Sodobno za najbolje slovenački esej, što su zaista veliki uspesi. Ostvario si se i kao performer i kao pisac. Pokretač si celjske slam scene, a inače si takođe i pokretač i organizator kompletne neke književne scene u Celju i organizuješ razne stvari u Celju o kojima ćemo pričati kasnije. Ono što je bitno da znaju ljudi koji gledaju ovaj video, to je da učestvuješ u organizaciji pesničkog festivala Izrekanja, koji je jako dobar festival, odličan festival. U okviru njega su imali i slemeri radionice i u okviru njega se održalo i slem takmičenje kada sam ja bio u Celju 2018. godine. I u okviru njega je bio pozvan i slam papi, osnivač slem poezije, Mark Kelly Smith. Pa ćemo o tome malo kasnije govoriti. Takođe treba da napomenemo jako bitnu knjigu koju si objavio. Zove se Muzej zaključenih razmeri. Verujem da ti je to važno, objavljena knjiga, tako da to neću da propustim. Znam da je pisac uvek važno kad nešto objave. Sećam se da su Sloveniji častio ručkom ono kada je izdavač objavio knjigu. Toga se dobro sećam. Sjajno. Hvala ti Milene na pozivu i na ovom lijepom predstavljanju. I na lijepim rečima, da, baš je bila anegdota, to je bio, mislim da prvi ili drugi dan prvog festivala Izrekanja, kad sam ja, baš smo započeli s ručkom, ja sam dobio mail da je bila moj rukopis odabran, da će biti izdan one godine, znači bio je onda u novembru 2018. mislim da. I tada ja sam bio toliko mi je bilo dobro da sam rekao, ajde častim sve ručkom, šta će biti, bit će. Eto, ja i dan danas se sećam zato što je bila jako dobra klopa, pa da, jako dobar ručak je bio, pa sam po tome zapamtio. Zaista mogu reći da imate jako dobru hranu i u Celju i tamo po onim selima kad smo išli, fenomenalni specijaliteti, stvarno sam uživao sam i onoj vašoj rakiji, i onom vašem domaćem vinu što prave seljaci i onom likeru koji sam kupio i doneo za Beograd. Svima se dopalo, tako da i ono pivo koje pravite, znači bukvalno svaki kafić u Celju ima svoje pivo, znači domaće pivo koje pravite, što recimo u Beogradu postoji, ali nije toliko zastupljeno, više su industrijska piva. Tako da mi se dopalo što imate tu neku malu radinost, manufakturu, što bi rekao, gde bukvalno svaka druga kuća pravi neko svoje pivo. Sećam se da sam pio u Celju neko pivo koje ima 8% alkohola i kafu.
Znači kombinacija kafe, 8% alkohola i znam da se konobar jako čudio što ne mogu da se napijem. Ono, naručio sam treći, on me gleda izbezumljeno i kaže kad ćeš ti već jednom da se napiješ. Tako da bilo je zaista dobrih stvari. Pa da, super. Pa, to je započelo prije par godina, ovo sa pivima. Inače, to je Celje je ono više region koji je znan po vinu, po vinima odličnima. Ali prije par godina započele su ove mikropivovare, pa sad ima svake godine više i više od toga. Baš prije tjedan dana saznao sam da jedan prijatelj koji je bio i fotograf na izrekanju, sa jednom drugom prijateljem svojim započeo je da radi ono kiselu pivu, što je jedan trend sad u inozemstvu. Ja još nisam probao, ali valjda je nešto neka stvarno dobra riječ, tako da evo, to se razvija. Pa i meni je ambicija da jednog dana pravim neko svoje pivo, recimo neko slemersko pivo, poezin pivo, neku duhu organizaciju ovoga čime se bavim, pa možda makar deo troškova pesničkih da pokrijemo od toga. To bi bilo super. Da, što nije loša varijanta, jer u Srbiji sad projekti jako teško idu, jako loše idu, ako nisi dobar sa ljudima na vlasti. A mi nikad nismo bili dobri sa ljudima na vlasti, tako da, naročito ne sada u ovo vreme. Pa eto, hajde polako da pređemo na slam. Ono što sam ja primetio kod vas u Sloveniji, to je da imate jako puno kvalitetnih slemera i jako puno mladih ljudi koji se bave slamom. I u Celju, i mislim u Mariboru, jer tako, i u Ljubljani, i po raznim drugim gradovima. Bukvalno po gradovima u Sloveniji postoje neformalna udruženja i organizacije koje razvijaju slam scenu. Ali dobro, vratit ćemo se na to. Ono što mene interesuje, što me živo interesuje, a nadam se da ćeš jednog dana napisati neki tekst na tu temu koji bi ja objavio na srpskom sajtu Slam Studio. Bilo bi mi drago kad bi to uradio, eto, čisto da može ljudi iz Srbije koji posećuju sajt imaju kompletan pregled slam scene u Sloveniji. Hteo bih da te pitam kada i kako je nastala slam scena u Sloveniji, koje godine, kako se to razvijalo, kako je to počelo, ko su bili predstavnici te scene, ko je uopšte doneo slam u Sloveniju, kako je sve to počelo, ako si istraživao, sigurno si istraživao. Da, jesam. Znači, slam u Sloveniji, sada ovaj pokret, ova runda, traje od 2016. godine. Tada nas je u prvom mjesecu pozvala Nina Medved iz Maribora na jednu radionicu u Maribor. I tamo smo bili, mislim da predstavnici iz Kamnika, koji je već radio u ono vreme slam večeri, iz Maribora i iz Celja. U ono vreme već su radili slam i na Ptuju, tako da je to bilo ono osnova za restart slovenskog slema, koji upravo nije započeo prije 4 godine. Mislim da je prvi pokušaj bio pred oko 25 godina. Stvarno? Tada su bili, ali to nije bio ono u stvari slam, nego je bilo više u smjeri ovog spoken word. To su ono započeli, mislim da jedni od prvih i u Celju, dr. Zoran Pevec, koji je izvanredan slovenski pesnik, pa Marijan Pušavec, koji je bio moj suradnik u Celjskoj knjižnici. Onda, malo kasnije, započeli su u Ljubljani da rade slam večere. To je bilo u KUD France Preširno Trnovo. Tamo mislim da su bili Tone Škrijarec. I to je više godina trajalo i onda prestalo. Neka pauza je nastala, jer tako? Neka znači, pauza je nastala. Neki diskontinuitet pauze, da. Tako. I onda, nakon toga u Mariboru započeli su Petra Kolmančić i ovaj Nino, koji je njezin suprug, sad mi je ispalo iz glave kako njegovo prezime,
I to je bila jedna snažna, opet jedno snažno razdoblje, ali mislim da je bilo ograničeno više ili manje na Maribor. I nakon par godina opet je sledila neka pauza i onda to je započelo... Znači Maribor je bio neki epicenter. Maribor je bio neki epicenter u Sloveniji gde je, ajde da kažemo, počela čitava priča i gde se zapravo sve dešavalo, a onda se kasnije proširilo i na druge gradove, ako sam dobro razumio. Treba znati da je bio Maribor 2012. Evropska prestolnica kulture i u nekakvom kontekstu toga bilo je više pokušaja nekih stvari. Jedno od njih bili su i slam večeri. I onda ova Evropska prestolnica kulture u Sloveniji bila je vrlo ono slabo domišljena, nije bila ono... Nije bilo dobro organizovano, da. Bilo je dobro organizovano, ali nije bilo ono, znaš, da bi neko razmišljao šta će doći nakon. Kako to raditi na dugo vreme, znaš, kako... Aha, na duže staze, da. Da. I tako je ono sve išlo u pauzu i tako nas 2016. kao sam već rekao, pozvala Nina Medved, koja je u Franciji studirala komparativistiku. I mislim da je njoj bila i diplomski rad je bio na temu slema. U Francuskoj, rekao si Francuskar, tako, u Francuskoj je studirao. Da, mislim da na Sorboni u Parizu. Upa, i sjajno. Ona je, da, i njoj je bio diplomski rad na slemu. Ona je pravila baš o slemu diplomski rad. Ona je puno istraživala francuski slem koji je jedan najrazvitijih u Evropi. Tako da je onda dobila ideju da bi nas pokupila i evo tako se započelo sa jednom radionicom. I onda, mislim da je to bilo u januaru i onda do 5. 6. meseca 2016. godine već je bio slam u četiri gradovima po Sloveniji i u 9. ili 10. mesecu bilo je ono prvo državno prvenstvo Slovenije, na kojem je Nina Medved postala prvakinja, a ja sam bio drugi. To je bilo 2017. jer tako? Ili 2016. Ne, to je bilo 16. I to 16. je bilo prvo takmičenje, nacionalno takmičenje u Sloveniji, slam takmičenje, 2016. Da. Možemo li reći da zapravo 2016. godine se obnovila slam scena, u smislu što je krenula sa nekim novim mladim snagama nakon tog nekog diskontinuiteta perioda kad se nije ništa dešavalo i na nekom je rekao da je slam postao se... još pre 25 godina pa onda je nastao neka pauza, znači da. Ako se razume od 2016. sve to grunulo, ponovo krenulo, počelo da se razvija, tako, ali na jednoj razini se ono se nastavilo, znaš, ali na drugoj razini se nadgradilo. Bilo je, znaš, prije u onoj prvoj i drugoj rundi, prije 25, prije 10 godina, niko nije zaista razmišljao o državnom takmičenju, u europskim takmičenjima i tako. A sada sa ovom trećom rundom, to je bilo već u igri. Mi smo već razmišljali, ok, trebamo napraviti državno takmičenje, trebamo se kvalificirati na evropsko takmičenje i tako. Znači, tako da je, da, reci. Tako da nije samo se nastavilo, nego je započeli smo na nekoj drugoj razini sa nekom drugim ciljevima i tako. Znači, počeli ste se baviti slemom na nekom sistemskom nivou, znači počeli ste se to baviti organizaciono, sistemski, da ustanovljujete neka pravila, da pravite pravu slem scenu sa svim pravilima koji postoje u slemu i na kraju krajeva da to razvijate i kroz neke projekte, kroz organizacije, sistemski, znači ste radili na tome da privučete mlade ljude i da sve to ne bude stihijski, nego ste to radili onako smišljeno, sistemski, organizacijalno. Da, to je bilo ona, bila je želja i da se
da napravimo nekovu nacionalnu zvezu koja bi bila u stvari neformalna, ali da bi bila neka koordinacija, znaš, na nacionalnom nivoju, baš zato da se organizuje jednom godišnje državno takmičenje, pa da se dogovorimo oko toga po kojim pravilima, pa da se ono dogovorimo kada ima kod, znaš, da ne bi se na dva mesta u istom terminu pravili slemovi i tako. To je bilo vrlo, vrlo dobra namjera dobro je bilo ono osnovano. A da li ovaj država u Sloveniji, znači slovenačka država, ima sluha za slem? I da li slovenačka država želi da finansira slem i da pomogne projektima? Trenutno kod nas situacija u Srbiji je da ne žele da daju, kako bi se izrazili, ni žutu banku, ni dinara, ni evra za slem, što se tiče države. Čim čuju slem, smatraju to su neki tamo ludaci, to nije ta zvanična književnost. A što se tiče same Slovenije, kako je država, znači, naklonjena prema slemu? Da li možete da očekujete neku pomoć države što se tiče fondova, projekata? Da li onda opštine gradova, kroz neke projekte opština, gradova i države, možete da dobijete neki novac da organizujete ta takmičenja? Uopšte, kako u finansijskom smislu, projektnom smislu organizujete ta takmičenja? Ko vam najviše pomaže u tome kao sponsor, donator, neko ko bi stao iza vas? Kao mecena umetnosti. Šta se tiče lokalnih takmičenja, znaš, ono svakog meseca, dokad je to trajalo, ja mislim da na mjesečnom nivoju to u tom trenutku imaju samo u Mariboru. Ostali imamo ono, nemamo više redno. Ali u Mariboru imaju na mjesečnim nivoima, ali u svakom slučaju ovo je bilo puno volonterskog rada. Mi smo molili ljude koji dolaze da nas slušaju, da nam daju, kako se kaže, ono dobrovoljne priloge, dobrovoljne priloge, da nam to daju, ali treba znati nešto. U Sloveniji država ne daje normalni novac ne za ono akademsku, tako da kažemo, akademsku poeziju, akademsku scenu, klasičnu književnost, akademsku književnost. Ni tamo nema novca. Ima par ljudi koje je došlo kroz državu do velikih novaca, ali za jednog prosječnog rata ne možeš od države dobiti puno, puno, puno novca. To manje, evo, ide za slem. Mislim da na nivoju države još niko nije dobio nekvih, kao ti kažeš, ni žute banke u Sloveniji. Na državnom nivoju ne. Najviše što smo postigli na državnom nivoju u onom dijalogu sa akademskom pesničkom scenom je da smo bili, sad mislim da već treći put u redu, pozvani da nastupimo na centralnom odru Slovenskog knjižnog sejma. Slovenski sajam knjige, koji je u 11. mjesecu u Cankarovom domu. Oni tamo su nas već treći put pozvali da nastupimo, da predstavimo slem i tako. To je bilo, mislim, da najviše ono od države, ali ili na nivoju države. Inače, trebaš se snaći i dobiti nešto od lokalne zajednice, od opštine. Tako da ja moram reći da u Celju imam sreću. Baš zbog festivala Izrekanja. Da. Tamo je opština prepoznala festival kao nešto što je njima u interesu. To je jako važno. Što je nadprosječno u smislu kulturne produkcije. Tako da za festival ja dobijem malo više novca kojeg mogu
kojeg mogu onda upotrebiti i napraviti bolji program. Ali što radimo kroz ljeto, znaš, ono van festival, van okvira festivala, to je sve ono na volonterskoj razini. Razumem, ali dobra je strategija imati jedan jak festival koji hoće da podrži opština ili lokalne vlasti, a onda u okviru tog festivala provući slam kao neku alternativnu underground formu poezije, jer slam direktno za slam neće niko da da žute banke novca. Ali ako je slam lepo upakovan u okviru nekog velikog festivala ili u okviru neke velike književne manifestacije, onda mislim da postoji veća šansa da se slam probije i da dobije neko svoje mesto u okviru svih ostalih književnih pravaca, formi i svega što se dešava. Da, tako da. Da, gledaj, jer mene, kad sam ono započeo taj festival iz regnija, mene interesuje ono analiza i prikaz svih mogućih načina kako poezija može da živi kroz performance. Ok, slam ti je jedan žanr, znaš, jedna oblika. Da. Onda imaš, mene čak i interesuje kako ide poezija sa glazbom, sa plesom, sa teatrom. Video poezija, tako, poezija s pozorištem. Video poezija. Ove godine ćemo imat puno video poezije, jer zbog očiglednih razloga dio festivala će se održat ovako prek Zuma, pa ćemo imati puno video poezije i tako. Mene zanima kako poezija ide u kompaniji, u nekom dijalogu sa performansom. I ono, tu možem, znaš, slam lepo gurnut u okvir festivala. I tako, znaš, ono, svake godine možeš tako malo kompromis napraviti, pa staviš malo slema, pa ono druge poetsko-performativne prakse, pa onda pozoveš i jednog, dva ono akademska pesnika i tako imaš neki relevantan okrem, festival. Da, u kojem možeš ići od ono klasične akademske poezije do ono 100% undergrounda i tako napraviti nekav dijalog. To je meni interes. Sjajno, znači različiti pesnički pravci, čak i suprotstavljeni pesnički pravci mogu u okviru jednog festivala da nađu sebi mesto. Što je sjajna stvar, ono što bi sad obično se upotrebi ona banalna rečenica, neka raste 1000 cvetova. Tako da ako je slam jedan od tih cvetova, neka on raste lepo i uspešno zajedno sa svim ostalim cvetovima. Da. Ono što sam teo još da te pitam, ko su ključni akteri slovenačke slam scene danas? Da li, pored ovih mladih ljudi, ti ćeš mi reći ko su ti mladi ljudi koji se ističu, koji su po tebi najbolji slemeri, koji su prodorni, koji onako ostavljaju utisak na publiku, a da li je ostao neko iz te prve postave od tih starijih slemera, od tih pre 25 godina koji su se bavili slemom, da i dan danas nastupaju, ili danas su samo to mladi ljudi koji traže svoje mesto i koji se probijaju na slem sceni u Sloveniji i u Evropi? Mislim da od ove prve runde, od ovog prvog razdoblja, nijedan od ovih pesnika ne nastupa aktivno više. Jer su ili postali ono, znaš, kanonizirani, priznati pesnici, pa im to ne treba ili im nije u interesu ili su samo, znaš, malo ostarili, pa... Porodične obaveze. Da, porodične obaveze, ne osjećaju se više komfortno sa takmiti sa mladima. Ne znam, ima 1000 ono personalnih, osobnih razloga. Tako da, na ovoj slam sceni u Sloveniji danas više manje ti imaš mlade ljudi, ono studente, čak i džake, srednjoškolce znači. Imali su u Mariboru, mislim da dvije starije gospođe, ono znači 80 plus gospođe. Odlično. Bojim se da su već umrle,
ali bile su sjajne. Da, da, ova gospođa Mojca, koja je bila ona legenda Mariborskog slema, ona znam da je već umrla, nažalost, ali ona je bila prve godine, kad sam ja bio doprvak, ona je bila u finalu. Ona je bila u finalu državnog takmičenja slema, ono gospođa od 85 godina. Bilo je sjajno, bilo je sjajno. Genijalno. To je taj izraz, do prvak. Pošto kad si poslao, da, kad si poslao biografiju koju si slao Hrvatima, ostala je ta reč do prvak. I onda sam posle pronašao da to znači drugoplasirani. Znači drugoplasirani, eto. Da, da, ali dopao mi se izraz, do prvak. Tako, baš je onako slikovit izraz, onako kao neko ti je do ramena, znaš. Sjavim, da, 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 da. A ova druga gospođa, da, i ona je preminula, jel? Mislim da je već preminula, ili je samo prestala, ne znam, ali znači veliki dio ljudi na slam sceni je ispod 30 godina ili oko 30 plus minus nekoliko godina. Tako da najrelevantniji, evo, u stvari treba da tu naštem, da ti kažem prve četiri šampione. Može, može. Znači, Nina Medved, Michelle Ristov, on je iz Ptuja, Neža Prakseničar, ona je iz Celja i radi kao novinarka na nacionalnoj televiziji. I onda mislim da je četvrte godine bila Eva Kokal, koja je isto iz Celja po rodu, i mislim da je režiserka, ona radi kao pozorišna, kazališna režiserka. Tako, to su četiri prvaki, a onda imaš u svakom gradu imaš više ono koji su čak i organizatori, znaš, Dejan Koban, njega treba spomenut za Ljubljanu, pa Jure Bernik, pa onda u Kamniku imaš Urban Kauka, Matic Maček, Aljoša Rebrača, u Ljubljani Petra Kokol, Anka Vidmar, ima ih baš dosta. Matic Ačko, tako da imaš tu puno teško, nemaš neke oske špice slavenskih slemera, pričamo tu najmanje desetorici ljudi koji su ono profilirani, koji su dobri, koji su oštri i koji su vrlo izrazni, tako da imaš jedan široki dijapazon iz kojeg možeš birati. I sjajno je to. Ali svak od njih treba znati, ima neki svoj stil. Tako, znaš, imate repere, recimo, ovaj je reper, da. Ovaj, kako se zvaše? Michel, on je reper. Michel Ristov. Jeste Michel Ristov, on ima neku svoju rep scenu, i ima, znači, repuje, ima neku svoju, neku svoju ekipu sa kojom repuje, ali pored toga je i dobar slemer, ja sam ga slušao. Zaista ima jedan čvrst, snažan stav, onako pleni svojim nastupom, privlači pažnju publike, zaista jako kvalitetan slemer. I, da, da. Imate dosta kvalitetnih ljudi. Ima dosta kvalitetnih ljudi, ali kao što sam ti rekao, imaš ono veliko. Ako imaš na jednoj strani Mišela koji je reper, imaš na drugoj strani, ne znam, možda Nežu Prakseničar, koja je ima sasvim drugi fazon, da, sasvim druga. Drugi fazon, ona je pjesnikinja i ona ima ovaj, znaš, ona je stvarno mirna, stvarno neekspresivna, ali snažna i prezentna, možda čak i najviše od svih koje ja znam. Znaš, tako da imaš ono. Može se reći da njen slam šarmira. Ono što sam ja primetio u njenom nastupu, to je da ona jednostavno svojim nastupom šarmira publiku i na taj način dobija bodove. I to je njeno glavno oružje, što je sjajno. Da, da, da. Ona razoruži, ona
samo spusti, znaš. Kao ona samo spusti i sfokusira sve na sebe i tako dobije ljude ono sa ovim šarmom, kako si već spomenuo. Da. Imate još jednu fenomenalnu slemerku koja bi zaista trebala ono da nastavi da se bavi slemom, koja ima veliki potencijal. To je ova devojka što nas je vozila automobilom kad smo bili u Celju. Da li se Barbara, jel tako beše? Barbara, da. Barbara, ona ima veliki potencijal. Ja sam nju slušao, imala je jednu pesmu, ajde da kažem porodičnu, da li o svom ujaku ili već sam zaboravio šta je da. Bilo. Ali njen nastup je zaista bio dobar, zaista je bio onako čvrst i dobra poezija. Ne znam da li ona nastavila da se bavi slemom, ali ima potencijal za to i šteta bi bilo da ne nastavi u tom pravcu. E, za sad s njom smo baš prijatelji, tako da smo puno u kontaktu. Za sad, nažalost, je prestala se baviti i s poezijom i sa slemom. Počela je studirati slovenistiku i komparativistiku, tako da ima tamo previše ovo, znaš, ovog akademizma. Aha. Malo joj je puno sve. Ovo da, ne može sve da isprati, da, ne može sve da prati. Ne može, ali ja mislim da ona ima ovaj potencijal, kao što si rekao. Mislim da u stvari u Celju ima puno mladih koji imaju veliki potencijal, ne samo za slam, isto kao, znaš, za ono klasičnu poeziju. Tako da mislim da ali za Barbaru ja se isto nadam da će nekad nastaviti sa tim što radi. Tako da ja mislim da će... Bilo bi dobro. Da. Evo sad ovako, prošlo nam je prvih pola sata programa, a pošto Zoom aplikacija, ja mislim, podržava 40 minuta besplatno, ja ću sada da snimim ovaj MP4 file, pa kad ga budem snimio, onda ćemo ući u drugi krug emisije. Tako da eto, sada ćemo se na trenutak isključiti da ja to snimim, da uzmem drugo pivo, pa ću te onda pozvati da nastavimo dalje ovaj sveži i odmorni emisiju. Emisija je zamišljena super, zapravo da ima tri celine. Ovo je prva celina, druga celina je isto pitanja i treća celina bit će tvoja poezija. Tako da eto, sad ako hoćeš malo se odmori, istuširaj narednih 5 do 10 minuta dok ja ovo snimim, pa ću te obavestiti, nastavit ćemo dalje. Ok? Ok, dogovoreno. Važi, nastavljamo. Ajde, budi dobro, vidimo važi, se. Važi, vidimo se. Evo. Sjajno, ušli smo u drugi deo emisije, malo smo napravili jedan break, čisto ono kao da ja uzmem drugo pivo, da se ti malo osvežiš, pa možemo sada dalje. Eto, hteo bih da mi kažeš koje su to neformalne grupe i organizacije koje postoje u Sloveniji i koje se bave slemom i organizuju događaje i takmičenja. I u kojim gradovima su strateški raspoređene. Ono što sam ja primetio to je da mladi ljudi imaju neke svoje neformalne grupe u više gradova u Sloveniji. Ako možeš da nabrojiš, čak imaju neka atraktivna imena, slem, zverine, tako imaju neke nazive jako ovako avangardne, atraktivne, tako da, eto, ako možeš da mi nabraviš samo te organizacije i ljude koji su okupljeni oko tih neformalnih i zvaničnih organizacija po gradovima koji organizuju slam događaje. Ok, kao što sam već rekao, sve je započelo u Mariboru, tako da idemo od njih prema Ljubljani. U Mariboru imaš slam zverine, njihovi redoviti događaj slemerski zove se ožuljeni jezik. Tamo nekako koordinira stvari Nina Medved, ali oni su prvi koji su i formalizirali svoju organizaciju, oni imaju društvo. Znači, to je zvanična tako organizacija. Da. Slem zverine su zvanično registrovana organizacija, jer tako? Da. Onda imaš na Ptuju, tamo se zove dogodci se zove Udarno i Ekspresivno, a grupa se zove Slamureji. A, kao samuraji, slamuraji. Da, slamuraji, slemureji.
A onda u celju dogodki... Ko vodi tu grupu? Ko vodi Slamuraje? Mišel Ristov i Šešo. On je isto reper. Tako da njih dvoje. U celju za Sljemimu grupa se zove Sljemerčine. A onda... To je ova vaša grupa, znači Sljemerčine. To je naša grupa. Neža, ti... Neža, ja, Primožić, Barbara je bila, ali ova grupa u tom trenutku nekako je na mirovanju, mi već godinu dana nismo imali eventova zbog takvih ili drugih razloga. Onda imaš u Kamniku Pest Besed, kako se zovu dogodci. Tamo su, već sam ih spomenuo, Matic Maček, Urban Kauka, Aljoša Rebrača. I onda koje vodio je, ne znam kako je s njihovim dogodcima, Dejan Koban. Tako da evo, to su znači pet krajeva. Dejan Koban što vodim, imao sam neki preskok na video linku. Za Dejana Kobana, koju organizaciju vodi, kako? Mi smo tu. Aha, mi smo tu. I koji je to grad? Ljubljana. A, Ljubljana. Znači, mi smo tu, da, je da. U Ljubljani. Da, da, da. Pa, Boga mi, imate da. pet organizacija da. Koje se bave slemom. Ali sad mi reci jednu stvar. Od tih pet organizacija, koja je vodeća organizacija? Ili su sve te organizacije jedna drugoj suprotstavljene, da su rivali jedna drugoj? Pošto ja znam, baš sam pričao sa Dino Tremensom, slemerom iz Hrvatske, da u Francuskoj postoji jako mnogo slem organizacije, sve su konkurencija jedna drugoj. E sada, kakva je situacija u Sloveniji? Da li su te organizacije konkurencije jedna drugoj ili međusobno sarađuju? Postoji li neka krovna vodeća organizacija koja upravlja svim ostalim organizacijama ili se međusobno nadmeću? U Sloveniji je tako da je kroz dogovor došlo do jedne krovne organizacije koja se zove SISLEM, ali ako pitaš mene, nije ono zaživljela u punom opsegu, nije ono pravo zaživljela, to je bilo samo nekako smo došli do toga da smo se dogovarali o pravilima takmičenja i tako, ali više od toga ništa. I u tom sistemu je tih pet organizacija iz tih pet gradova. Bilo je pet organizacija. Celije se prije, nakon ovog festivala, nakon 2018. Mi smo se umaknuli iz ove organizacije, jer vizija nekih drugih ljudi nije bila naša vizija i onda nekako nismo htjeli biti konfliktni, nismo htjeli biti ne želim puno pričati o tome jer nije drugih ljudi iz sa scene da bi mogli odgovarati, tako da neću previše o ovom konfliktu pričati, ali stvar je u tome da se celje 2018. nakon festivala Izrekanja umaknulo iz ove organizacije. I tako da u 2019. to nismo sudjelovali ni u državnom takmičenju. Imali šanse da se vratite? Vratili bi se, ali trebalo bi biti puno stvari drugačije. Trebali bi puno stvari drugačije dogovoriti, trebali bi ono odnose više definirati, ali mislim da u tom trenutku, koliko ja još pratim, ja sam onda započeo, mi smo nastavljali u celju sa slemom, ali zbog specifike naših pesnika prestali smo sa takmičenjima, mi smo to počeli raditi trivijalno. Promotivni slem, kao prezentacioni slem, nije takmičarski, nego prezentacioni, ili tako? Da. Revijalni, prezentacijski, ono, više smo otišli u smjer spoken worda. Ne znam zašto se ne bi vratili, ali u tom trenutku, koliko ja još pratim slovensku slem scenu,
mogu reći da redoviti dogodci postoje samo u Mariboru. Aha. U tom trenutku. Znači redovni događaj i redovni slam događaj postoje u Mariboru. Ono što sam ja uspeo da razumem to je da ta organizacija u Mariboru i ti ljudi koji u Mariboru organizuju slam, oni su izgleda najviše zainteresovani za slam u smislu da najviše guraju tu priču i čini mi se kao da oni zapravo pokušavaju da budu ta krovna organizacija ili organizacija koja bi jednostavno to na nivou Slovenije organizovala i preuzela tu priču. Da. Da. Mislim, ne znam kakvi su njihovi interesi, ne znam kakva je njihova agenda, ali znam da su oni još u ovom trenutku jedini koji su redoviti. Mislim da u Ljubljani sve je nekako prestalo, to je moj utisak. Možda bi im trebao Dejan Koban tu reći kako je kod njih, ne znam. Ali cijeli je Kamnik i Ptuj imaju jedan veliki problem i to je da to nisu univerzitetni gradovi. Što znači, kod nas nema univerze, svi naši mladi kad završe srednju školu idu ili u Ljubljanu ili u Maribor. Tako da na 4 godine gubiš celu generaciju. A hoćeš da kažeš da oni imaju veću publiku zato što im dolaze studenti, imaju tamo univerzitet i u Maribor dolaze studenti i onda imaju veću publiku za slam događaje. Stalno im dolaze neke nove generacije, vjerovatno. Prvo to i drugo, baš u Sloveniji je tako da kad ideš studirat u Ljubljano ili u Maribor, tamo si, ne znam, 5-6 godina, i duže vreme si tamo, puno ljudi onda tamo dobije čak i posao, prvi posao, i tako da imaju ljude koji su i duže vreme prisutni na sceni. Znaš, u celju, ne znam, ti dobiješ ljude koji ti dolaze u srednju školu sa 14-15 godina, onda su 4 godine u celju, prvu godinu neće slemat, neće doći na slemove, znaš, ono drugu, treću, četvrtu, imaš ih za 3 godine i onda ti idu, znaš, napred. Pa da, i onda ti možeš da računaš, ti zapravo možeš da računaš na volontere, koji su srednja škola, koji su zapravo, ne znam, ono kraj srednje škole, ali svi ti pametni, bistri ljudi koji žele da studiraju ili koji žele da se dokazuju, oni odlaze. Oni odlaze zapravo na te studije i tebi se nekako isprazni grad. I zapravo, ako sam dobro razumeo, tu najviše može da se računa na neke srednjoškolce, ali oni odu, jer tako. Pa dobro, to jeste prokletstvo manjih gradova u smislu da ti veliki gradovi sa univerzitetima privlače mlade ljude, ali ti ljudi se u nekom trenutku i vrate u svoj rodni grad. Ja verujem da ti mladi ljudi će u nekom trenutku da se vrate, želeće u celju da zasnuju neku svoju egzistenciju i onda je možda taj trenutak kad se oni vrate i kad žele ovde da zasnuju neku svoju egzistenciju, da se ponovo angažuju na toj nekoj književnoj sceni. Da, i to je i meni ono neka činjenica sa kojom trebam računat. Ja s njima radim kao mentor, znaš, kad su u srednjoj školi, oni su meni pomognu kao volonteri sa festivalom i tako. I kad se oni, ne znam, za 4, 5, 6 godina vrate u celje, onda ćemo vidjet šta je ostalo od toga, koliko od njih je... Koliko su zainteresovani dalje, da. Koliko imaju interesovanja da se bave tim. Da. Pa da, pa koji od njih još su prave, piše poeziju, koji još žele nastupat i tako. Vidjet ćemo. Ali u ovom trenutku, kao sam ti rekao, redoviti događaj na slam sceni u Sloveniji, koliko ja znam, svaki mjesec u Mariboru, a ostali kraji, gradovi, ono, 1-2 put godišnje, tako nekako ide u tom trenutku u Sloveniji. Pa dobro, i to je sasvim solidna dinamika. A reci mi,
Odakle saradnja sa ocem slam poezije, sa Mark Smithom? Kako si došao do njega? Kako je uspostavljen kontakt? I reci mi, kako ocenjuješ saradnju sa njim i koliko je radionica ta koju je držao Mark Smith uticala na to da se razviju neke slemeri, da mladi ljudi dobiju neka nova iskustva? On je održao 2018. godine radionicu u Celju kojoj sam i ja prisustvovao. To je za mene zaista bilo oslobađajuće i doživeo sam neki preporod, zato što je to jedno veliko iskustvo za mene, a verujem i za mog kolegu koji je došao iz Srbije. Reci mi kako je sve to počelo, kako uopšte si došao na ideju da ga pozoveš i da se sve to desi? Evo, by the way, Siniša Rudan, ako to gledaš, pozdrav. Gledat će sigurno. Pa dobro, gledaj, tako je bilo. Ja sam nekako krajem 2017. dobio to ideju za festival poezije i performansa. I prvu godinu sam htio ono posvetiti slemu, da je čitava prva godina oko slema i onda rekao sam, ne želimo nešto ono prosječno ako radimo nešto o slemu i ako nam slem papi još živi, znaš, i još je aktivan i još putuje i tako, dajmo probati njega pozvati. To je bila ono originalna ideja, jer ko će bolje reprezentirati slam na nekom internacionalnom festivalu nego onaj koji je započeo sa idejom i sa večerima i tako. Sjećam se da je bio najveći problem dobiti njegov kontakt. Boga mi, to nije postojalo nigdje. Ono, znam da su mi iz Maribora poslali nekakav kontakt koji nije više radio, onda mislim da sam poslao neko 10 mailova na njegov Facebook page, ono, poruku i sve. I onda već sam gubio nadu, a onda sam se sjetio i poslao poruku na Green Mill Jazz Pub. Aha, u Chicagu, tamo gdje je sve započelo. Da. I onda izgleda da su oni njemu nekako forwardirali na pravi kontakt, jer onda za par dana on je meni odmah otpisao, veleo da bilo bi mi drago doći u Sloveniju, još nikad nisam bio, sad sam u Francuskoj, daj da se čujemo. I tako je započela komunikacija i od tamo bilo je sve glatko. On je bio od prvog trenutka bio je oduševljen. Bilo mu je drago doći u Sloveniju. I tako da, tako smo stigli do toga. Onda smo dogovorili da će on voditi taj masterclass na kojem si ti bio tu radionicu. I on je bio, mislim da 10 dana u Sloveniji, odradio to radionicu u Celju, nastupio u Celju i onda imao je čak i nastup u Ljubljani na onom eventu na kojem si ti bio prisutan u Pritličju. I mislim da je za sve nas to bilo jedno, znano, ono once in a lifetime iskustvo. Meni je žao što sam bio tu u ulozi organizatora. Ali bio si odličan organizator, znači odličan organizator. hvala, nije mi žao ni u jednom trenutku, ali malo mi je žao ono osobno da nisam mogao prisustvovati radionici. Ali kad sam vidio ono što je on dao mladima, znaš, vidi se njemu da puno radi, da puno je radio s mladima, da sa svojim 70 godinama još uvijek priča jezik mladih ljudi. Jer to sam vidio tek sljedeće godine na drugoj ediciji festivala Izrekanja. Tamo sam imao jednog fantastičnog francuskog pesnika, Marka Deluza, koji je također imao radionicu.
ali on nikad prije u životu nije imao radionice za mlade ljudi i to se poznalo, znaš da se poznalo. Ali kod Marka Kellya Smitha to je bilo ono tekuća komunikacija, puno iskustva, neka sasvim drugčiji dojam i vidio sam na svojim klincima koji su bili, na svojim mladima koji su bili prisutni na toj radionici, kako su se oni otvorili onda i počeli su, bili su bolji u svojim nastupima, bili su čak i bolji u tome što pišu, jer to što smo rekli, to je iskustvo koje se za veći dio nas neće ponoviti nikad u životu. I ja sam samo sretan što smo uspjeli da ga dovedemo u celije i ja sam zahvalan jer sam imao jednu šansu 3 sata razgovarati s njim privatno i puno ovih stvari mi, puno mudrosti, puno ove zrelosti, serenity, puno ove ljubavi ko ima on i bilo je stvarno fantastično. Da, da. Ono što je mene oduševilo kod Mark Smitha, to je ta njegova skromnost. On je zapravo jako skroman čovjek. On je sa nama pričao tako što je zapravo nas stavljao u prvi plan. Nama je davao da se iskažemo. On nekako nikada sebe nije stavljao u prvi plan, nikada sebe nije isticao. Čovjek koji je znači napravio slam neke 84. 85. godine, koji je započeo čitav pokret, koji ima iza sebe to što ima. On je jako skromno ponašao se sa nama kao da nam je drugar, jednostavno ni trunke arogancije, ni trunke bezobrazluka. Sve vreme je se trudio da nam objasni, da nas razume, da priča s nama. Družili smo se sa njim, išli tamo na selo, išli po kafićima, išli u onu pećinu dole. Znači, bilo je zaista fenomenalno. Čovjek je toliko prirodan, toliko skroman i uspio sam jednu stvar da shvatim. Suština slema nije u takmičenju, suština slema nije u tome ko je najbolji slemer. Suština slema je u druženju, u prijateljstvu, u međusobnom razumevanju, u tome da pesnici i pesnikinje zajedno sarađuju na sceni. I vrhunac slema je zapravo taj timski slem, tim slem gdje pesnici i pesnikinje zajedno izvode poeziju nekog pesnika i pritom koriste različite stilove. Na 10 različitih načina izvode tu pesmu praveći neko umetničko delo. Tako umetničku celinu. Ja sam ukapirao zapravo koliko u slemu nema trunke sebičnosti, koliko je slem napravljen zbog ljudi, koliko je slem napravljen zbog publike, koliko je uopšte slem napravljen zbog jedne zajednice, gdje ljudi treba međusobno se druže i da predstavljaju jednu zajednicu, gdje niko neće biti arogantna individua, nego će svi zajedno da rade na nečemu, da se svi zajedno razvijaju i napreduju. E, to je suština slema, to sam ja osjetio kod njega i hvala mu, ja to nikad neću zaboraviti, zaista. Promenio je korena neka moja shvatanja. To si super rekao, super si ono skondenzirao sve što se tamo dešavalo. Da, gledaj, kao i svi ostali performeri, znaš, i slemeri su u onoj opasnosti da postoje neki egomanijaki. Kao reperi, znaš, jer da postanu arogantne zvezde, kao reperi recimo koji osete novac, pare, slavu, popularnost, ta opasnost vjerojatno postoji i za slam, da. Ja, jer u samom činu da ti ono staneš na binu, znaš, i ono ispred, ne znam, 5, 10, 100, 1000 ljudi nastupaš, znaš, to ti je ono, ako nemaš one prave ponižnosti u sebi, to ti je ono mana, znaš, to te može odvest u veliki mamac, da, udica mamac. Da. I tako može i neka scena propast, jer ako ti ovaj ego uzmeš sabine u svaki dan i radiš ono iz ovog ega, sad sam ja nešto postigao, sad sam ja neko, sad ću ja drugima reći kako trebaju oni da rade, onda možeš
ugušiti neku zajednicu. Isto ti je, znaš, u obitelji. Ako jedan od, i ako jedan od para, od muž ili žena počne gušiti drugog, znaš, počne tretirati drugog kao ja ću ti sad reći kako treba živjeti, e, ona će propast sve. I isto je sa zajednicama u umjetnosti. Trebamo znati da smo mi tu ne radimo, znaš, i nuklearne fizike, ne radimo astrofizike, ne radimo ništa gdje treba biti ova hijerarhična struktura jasna, jer ako nije tu, znači u nuklearnoj fiziki jasna hijerarhična struktura, onda će ljudi umreti. Vidjeli smo u Černobilu, jebiga, koji se ne sjeća, ne gleda seriju. Ali mi nismo tu. Mi smo tu zbog radosti, zbog kreacije, zbog ljubavi. I ako tu neko počne da plasira sebe u prvi plan, onda treba da radi nešto drugo, ako pitaš mene. To si predivno rekao, zaista predivno. Ja ne bih mogao bolje od toga da kažem. Nama treba velika opomena da bude, zaista velika opomena na koji način je hip-hop scena kompromitovana. Hip-hop scena je kompromitovana kad je u rap ušao veliki novac. Kad je u tu hip-hop scenu ušao veliki novac i kada je jednostavno ta scena komercijalizowana. I onda kada su reperi osjetili veliki novac, slavu, popularnost, bogatstvo, gomila žena koja ih napada, droga, šta god, oni su jednostavno postali arogantni, obesni, nepodnošljivi. I način na koji je kompromitovana hip-hop scena, gledajući recimo neke fenomenalne bendove, recimo Public Enemy 80-ih, koji je imao političke tekstove, koji je govorio o velikim problemima u Americi, do današnjih repera koji, ne znam, ono, govore o zlatu, o novcu, o kučkama, koji totalno imaju neke debilne tekstove, ti možeš da vidiš na tom primjeru koliko je hip-hop kompromitovan. Ono na čemu mi treba da radimo, ono čemu mi treba da se posvetimo, to je da ne dozvolimo da ova slam priča bude kompromitovana. To što si ti rekao, slam je ljubav, slam je zajednica, slam je jednostavno jedno bratstvo srodnih duša, gde treba svi zajedno da napredujemo, a ne da neki egomanijak veliča sebe i stavlja sebe u prvi plan. Onog trenutka kada sam ja to shvatio, a shvatio sam razgovarajući sa Mark Smithom, meni je sve postalo jasno. I onda sam zaista zavoleo slam, onako iskreno sam ga zavoleo, jer sam shvatio suštinu slema. Shvatio sam zapravo da kada je Mark Smith započeo tu slam scenu u Green Millu, on je organizovao to takmičenje, ne da bi takmičenje bilo samo sebi svrha, nego da bi zainteresovao publiku i da bi to postalo zabavnije. Ali on nikad nije želeo da takmičenje postane svrha slema, da takmičenje postane jako bitno u smislu da imamo šampione, bolje i gore slemere. Ne, takmičenje samo trebalo da bude neka vrsta zabave, gde bi se ljudi dobro zabavili i više družili, da se poveća nivo uzbuđenja, a nikako to da postane neki kanon, standard, da to postane nešto što određuje slam. I gledajući onaj video iz sa evropskog slam prvenstva u Mađarskoj, Mark Smith je izgovorio jednu fenomenalnu rečenicu, mislim da ću uspjeti to na engleskom da kažem kako treba: slam is not a fucking competition. Slam nije jebeno takmičenje. To je urlao, ja mislim, jedno 4-5 puta pred publikom. Da, slam zaista nije jebeno takmičenje. Slam je sve drugo, samo nije takmičenje. Tako da, eto, nadam se ono da smo uspeli da objasnimo ljudima. Mislim, ti si se otvorio, ja sam se otvorio i negde, možda si ti to na bolji način rekao, emotivnije od mene, ali svaki na svoj način je zapravo izrazio šta mu to znači i šta to za njega predstavlja. Tako da... Da, i hvala ti za tu mogućnost da dijelimo ove čak i najintimnije poglede na umjetnost, na slam, na zajednicu, na pojedince i tako. I da, ja mislim da, tako što si rekao, ja se bojim, jer vidim, ne znam kako je to kod vas, ali u Sloveniji kod god se ono proglašuje da je alternativa, u stvari radi po istom modelu kao mainstream.
Znaš, sva alternativa umjetnosti u Sloveniji zapravo je mainstream koji još nije bio prepoznat, pa se ono maskira u alternativu. I ima kad toga god... i u Srbiji, da. I u momentu kad ti ljudi dobe ili, ne znam, novac, ili nagradu, ili nešto, ja sam se već šalio više puta, rekao sam, ako se želiš ono u Sloveniji losat nekog alternativca, samo mu daj jednu nagradu pa vidjet ćeš kako će odmah postati mainstream. Znaš, samo ono, da se ga losamo, dajte mu nagradu pa nećeš biti, on će ti biti najgori mainstream. I tako, znaš, trebamo i kad god se u slemu započne nekva struktura, mislim da je odgovorno da započnemo tražiti, ok, to je struktura, gdje nam je sada duh, gdje nam je duh, gdje nam je esprit ovog što radimo, da li je to u ovoj strukturi, ako nije, idemo tražiti gdje taj esprit još postoji. I tako upravo mislim tako. Da trebamo skroz samo naprijed. Pa i kod nas u Srbiji postoji sličan problem. Isto neki krugovi koji su se predstavljali kao underground, kao alternativu, kao neku alternativu postojećoj stvarnosti, alternativu državi, alternativu u mainstream kulturnoj sceni. Prvi put kada su ti krugovi osetili neki novac, kada su ušli u neke sisteme, kada su ušli u neke šeme, da li je to kroz projektno finansiranje, da li je to na neki drugi način, oni više nisu bili to što su bili u početku. Ustalili su se u nečemu da ponavljaju jednu istu matricu. Tako da to je ono što je tužno, zapravo to što ti kažeš, masa kao nekih alternativaca koji glume neki underground, zapravo prvi put kad osete ili državne jasle ili jasle neke fondacije, nevladine organizacije, to je potpuna promjena u mozgu, potpuna promjena u svesti, sve postane drugačije. Da. Ono što ja duboko verujem, to je da Slem ne pripada ni toj nekoj NGO sceni, gde se sve rešava kroz neke ideološke projekte, ali isto tako ne pripada ni toj nekoj mainstream sceni državne, nacionalne, mainstream kulture, gde se forsiraju neki tradicionalni prevaziđeni sadržaji. Tako da Slem je bukvalno negde između, izložen ono između dve vatre u noćnim klubovima i tako treba i da ostane zapravo. Treba da ostane na ničijoj zemlji. Tako. Eto, za kraj druge sesije pitao bih te ipak nešto o tom takmičenju. U Sloveniji će ove godine da se održi prvenstvo, slam prvenstvo Evrope. Dakle, takmičenje, evropsko slam takmičenje će se održati u Sloveniji. Zanima me u kom gradu će se održati, kog datuma, ko su organizatori tog slam prvenstva Evrope u Sloveniji i kakva je situacija sa sponzorima za to slam prvenstvo, kako će se to zapravo pokriti, da li ima dovoljno novca da se održi to evropsko slam takmičenje u Sloveniji. Dakle, kako uopšte je to zamišljeno i ko su glavni akteri te ideje da se ovde održi evropsko slam takmičenje. Ja mislim, par puta ono kad sam gledao i Filip Mersman što je slao mailove i ovi ljudi koji iz Brisela se bave evropskim slam prvenstvom, naglasili su da sada treba novo takmičenje, novo evropsko slam prvenstvo se održi u Sloveniji, s obzirom da je sad korona, da je pandemija, da se sve ovo dešava što se dešava, plus da i ekonomija je pukla zbog ove pandemije i da sad relativno je totalno haotična situacija. Kako će sve to izgledati zapravo? Koje su tvoje informacije? Šta se tu dešava? Mislim, tu ti trebam priznat prve da si pitao pogrešnog čoveka. Ja već godine dana nemam stika s ovim ljudima. Znam da bi trebalo biti u Mariboru u 12. mjesecu ove godine. Znam da bi iza organizacije trebali stojati Slem Zverine i MKC Črka Maribor, to je Mladinski kulturni centar. Ali od tu napred ne znam u tom momentu ništa, jer nije ni na ovim javno dostupnim kanalima ništa objavljeno. Mislim da bi tu bila najbolji naslov Petra Kolmančić sa MKC Črka Maribor. Oni oficijalno drže ono poziv da organiziraju evropsko prvenstvo.
Kako je sa sponzorima, kako je sa novcem, kako kane oni izvesti to za vreme epidemije, ne znam, to mi nažalost nije nemam ovih informacija, ali malo se bojim, jer znaš, ono, svi naučnici kažu da će biti na jeseni, na zimu gore sa ovom pandemijom, vidjet ćemo. U tom momentu nisu bile, ja znam da nisu bile, nisu započele ni kvalifikacije za slovensko državno takmičenje, tako da u tom trenutku ni Slovenija nima ni kandidata za evropsko takmičenje. Ne znam, vidjet ćemo. Da, znači još niste održali nacionalno slam prvenstvo? Nisu započele ni kvalifikacije. Za 2020. godinu, jer tako? Da. Okay. Tako da u tom momentu ne mogu ti reći ništa. Dobro, završavamo drugu sesiju, drugi krug. Sad ću ja da snimim ovaj fajl, video fajl kao MP4. Pravimo malu pauzicu, pa ću ti ja pozvati i onda ćeš ti jednostavno izvoditi svoju poeziju. Možeš izvoditi koliko god želiš pesme po izboru, tako da eto, nastavljamo za nekih 5 do 10 minuta. Mala pauza dok obavimo tehničke stvari. Vidimo se. Vidimo se. Vidimo se. Evo ulazimo u treći i poslednji krug, u treću rundu, Fight Slam Ring. I treća runda je odvojena za tvoju poeziju, za poeziju pesnika. Možeš po svom izboru izvesti pesme koje su ti drage, 2, 3, 4, 5, kako god ti odgovara, možemo da pričamo između pesama. Tako da verujem da će pesma biti na slovenačkom, pa onda možemo između pesama da pričamo zapravo o samim pesmama, ako želiš nešto da kažeš o njima. Možda napriš neku najavu pre nego što izgovoriš pesmu, pa onda da je slemuješ ili pročitaš, da napriš neki uvod, pa da malo posle progovorimo par reči o tome i tako. Ok, evo... Započet se ću je s jednom pesmom koja ima naslov Dia de los Muertos. I oko te pesme je jedna priča. Bili smo na nekom pesničkom srećanju u Ljubljani, čitali smo svoju poeziju. I nakon toga otišli smo na pivo, naravno, kako da ne, i tamo je jedna prijateljica i odlična slovenska pesnica, pesnikinja Nina Kremžar, koja ono voli putovat, ono pričala o tome kako Dan mrtvih proživljaju u Nikaragvi. Zanimljivo. Da. I ona je to ne u Nikaragvi, glupan u Gvatemali, čak je to u pesmi. Slično. Jevi ga tamo negde. da, tamo negde. I tamo sve je opis, sve što je ona govorila je u ovoj pesmi, tako da neću sad naprijed spoilat, ali ona je to tako živo pričala i to je bilo ono 3. novembra, znači odmah iza Dana mrtvih. I onda to je bio petak, onda smo se ga napili u subotu i nedelju i bio sam mamura, nisam mogao pisat, a u ponedeljak mi izašla knjiga. I tako da ovo pesmu sam imao u sebi do utorka ili srijede kad sam imao vreme da jo zapišem. I evo, Dia de los Muertos. Leživa in ti pripoveduješ o dnevu mrtvih, ki si ga preživela v Gvatemali. Kako se tam ljudje zberajo ob grobovih, prinesejo hrano in pijačo in usedelijo spredniki in med seboje. V zrak spustijo ogromne zmaje iz pisanega papirja.
umrli se spustijo in se naselijo na njih. Morda ležejo in si pripovedujejo zgodbe, kot zdaj le midva, in so vsi časi in vse zgodbe hkrati. Včasih kateri od zmajev pod njihovo težo zaječi in se zlomi. In živi spodaj zaječijo in zajočejo, kot bi duše ponovno izgubile prebivališče na tem svetu. Pripoveduješ, moja koža pa se tanša. Svetloba jo preseva in žari v tisočerih barvah. Iz telesa se izprede nitka in se zaplete med tvoje drobne prste. Evo, da je bila prva. Bravo. Slovenački jezik je tako ovako nekako zvučan i mekan i lep je nekako. Žalim. Pa da, super je za poeziju. Super je, da, baš je super jezik za poeziju, nije tvrd. O, baš je fluidan. I to je jako lepo. Da, da. Pa i evo, za danas sam odabrao takve mirne, lagane pesme. Treba mi svima reći, ja sam tih dana u toplicama i tako da sam opušten, nisam ljut, nisam napet i evo opuštene pesme. Tako i treba. Ok, ako si za, možemo dalje. Možemo. Ova sljedeća pesma ima naslov Kadar laterne svetio rumeno. I to je jedna pesma koja je nastala kad sam gledao ovaj famozni film Streetcar Named Desire. Ne znam kako je prevod na srpskom. Marlon Brando. Aha. Brando film. I u ovoj pesmi puno je citata iz ovog filma i scenarija, ali puno je i mojih reči. Tako da idemo. Kadar laterne svetijo rumeno, takrat bodo stvari preproste in te bom povabil nekam, reciva na jazz. In bom nehal med prsti izmenično svalkati 4 leta pretečeno vozovnico za praški tramvaj in ročno zvito cigareto. Kadar laterne svetijo rumeno, ostanejo samo oči in strel. Včasih je Bog tako hitro. V tretjem požirku sivega pinoja in ti si blizu, kot je smrt in smrt je blizu, kot si ti. Ko na bregovih štejem za veslaje in ostanem moški, ki piše pesmi, ker ne zna ničesar drugega. Včasih je jazz dovolj. Včasih je jazz. Evo. Bravo. Bravo. Sjajno, sjajno. To, pa evo, sad ću još jednom. Kao što sam ti prije kazao, prije nego što smo počeli da snimimo, ja sam, u neko vreme sam puno više toga radio, znači, puno sam hodao po brdima. Znaš kako smo Slovenci, ono Janezi, pa brda, pa kekec, pa ovo sranja. Svi trebamo barem 5 puta godišnje iznad 2000 metara, inače nismo zdravi. I tako sam i danas išao na jedno brdo. Gubio se na putu, zaboravio uzet vodu, dehidrirao, zamalo zakasnio na ovaj razgovor. Ali je bilo, pa, lepo. Evo, molim, bilo je lepo, bilo je krasno, super. Baš je prestala kiša nakon 5 dana i jebeno proljeće ovog godišnje. Ali evo, ovo je pesma koja je posvećena brdima ili posvećena kamnima. U brdima, mali kamni, znaš, kamnovi onako, padaju. I evo, lapidis lacrime, suze kamna.
Nekdo je premaknil kamen. Prepričan si v to. Leta že hodiš mimo in ves čas je ležal tam, navadil si se nanj. Še včeraj je bil na svojem mestu, nepremičen. Danes na pol štrli nad prepadom. Gams, popotnik. Nekega dne se bo dokončno prevalil, to si že videl. Spodaj bodo ljudje, oče in dva sinova, upiralo se ti bo, da bi zakričal, morda jih bo pa zgrešil, premaknil še en kamen in še enega in balvani bodo trgali borovce, izmaličili struge rek, zravnali vasi. Ali pa bo pristal spodaj v jezeru, sam, pogreznil se bo v mulj, gledal gor in se čudil, zakaj je gora vsa zverižena in razlita. Zakaj se sonce lomi v barve. In zakaj ribe molčijo drugače kot ljudje. Evo. Jako dobro izvodiš poeziju, zapravo sve ti u očima. Verovatno kad nastupaš, gledaš publiku, i mislim da dosta taj pogled očima i način na koji to radiš, način na koji naglašavaš reči. Ajde, sad neću pričam o tome, jer ako pričam banalizovaću. Ali imam utisak da jako dobro izvodiš poeziju. Da to što meni, radiš, dobro radiš. Da. Meni je super. Ja imam jedan mali performans od, ne znam, pola sata, 45 minuti. Moja poezija... Pa dobio sam jednog harmonikaša s harmonikom. Molim? Sjajno, da, sjajno. Da, da. On igra tango harmoniku. Znaš tango? Tango argentino. I tako imamo ono onaj seksualno-pesnički događaj. Ono. To je najjače. Tako da. I da, i puno je u očima. Ja volim gledat publiku u oči svakog pojedinca kad izvodim. Napetost. Da, to mi je ono, pa da vidim kako, šta se njima događa i tako. I evo, sad ću samo za kraj jednu kratku. Ja mislim da nisam napisao puno dobrih pesama, ali ta mi je ono najumiljena. Tako je da evo s vama delim sjajno. Jednu kratku pesmu koja mi je vrlo draga. Naslov je Neimenovana. Trg pred železniško postajo je lahko katerikoli od šestih trgov v tem mestu. In fontana na njem katerakoli od 3000 fontan v tej deželi. Ko zazvoni v zvoniku bližnje cerkve, je to lahko katerakoli od neštetih cerkve. Na klopti lahko prisede katerikoli od 7 milijard ljudi. A ta trg ima ime. Ta fontana ima ime. Ta cerkev ima ime. In ta, ki je prisedla, ima ime. In njeni lasje dišijo kot sandalovina. Mogu ti reći da sam ovu pesmu razumeo. Skoro sam je potpuno razumeo na slovenačkom. Super, super. Sjajno, sjajno. Baš mi je drago. Mislim da smo ono u fulu kompletno uradili intervju i poeziju i drago mi je to što sam čuo uživo kako izvodiš svoju poeziju, jer nisam imao prilika u Celju da te vidim kako nastupaš. Bio si organizator, bio si neko ko se trudio sve nas da uveže, da to bude skladna celina, ali sad sam te eto doživeo i kao pesnika, doživeo sam svoju poeziju i mogu ti reći da mi se sve to jako dopada. Tako hvala, da, hvala Milane. Nadam se da ćemo ponovo sarađivati, da ćeš ti doći u Beograd, da će slovenački slemeri i slemerke doći u Beograd, da ćemo mi ponovo doći kod vas,
da ćemo kroz neke projekte i kroz neku saradnju se uvezati. Jednostavno, mi smo neko područje gde svi treba da sarađujemo zajedno. Hrvatska, Slovenija, Srbija, Makedonija. Nekako imam utisak kao da smo svi zapravo isti, kao da jednostavno pripadamo jedni drugima i da treba na neki način da se povezujemo i da gradimo neku zajedničku kulturnu scenu u regionu gde bi mogli razne stvari zajedno da radimo, od festivala, književnih događaja, raznih manifestacija, da se upoznajemo, da se družimo, da sve to zapravo dobije neki novi kvalitet. Slažem se, nadam se da će ovo sranje sa koronom što prije smaknut se, znaš, da će što prije preći i da možemo nešto uraditi zajedno, da se možemo srest opet, pa da napravimo, evo, da se družimo i da širimo ovu ljubav koja je poezija, Krizom. Koja je slijem, tako da. Da. Kristijane, drago mi je, eto, još jednom ti se puno zahvaljujem što si bio u mojoj emisiji. Uskoro će emisija Koliko večeras, nadam se, biti na YouTube i na Facebooku. Tako da, eto, puno te pozdravljam, do skorog viđenja i do skorog slema saradnje i poezije. Živeli. Budi dobro i sretno svima slemerima u Srbiji. Budite dobro. Sve dobro. Hvala, hvala puno, a ti pozdravi sve slemere i slemerke u Sloveniji. Do skorog viđenja i nadam se da ćemo zajedno jednostavno slemovati, izvoditi poeziju, družiti se, što je najvažnije, piti pivo, ići po kafanama i uživati u noćnom životu Srbije, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, gde god. Evo, što više toga, što više toga. Tako je, tako je. Pozdravljam te. Živeo. Pozdravljam ja tebe. Sretno. Sretno. Sretno.